Crveni krst Kraljevo osnovan je 6. februara 1876. godine i od tada širi humanost među ljudima. Zaposleni u ovoj organizaciji podržavaju ideju da humanost jeste u temelju svakog ljudskog bića i našeg društva i da tu humanost treba širiti. Zato se ovoj organizaciji pridružuje sve veći broj volontera, najviše mladih, koji svojim nesebičnim radom, veštinama i idejama čine da svi zadaci ove ustanove budu primenjeni u praksi. Na ovoj svečanosti za volontera godine proglašena je Milica Borovićanin. Ivan Josić, evo ja volontiram već 2 godine i jako sam ponosna što sam član ove organizacije i meni je ovde jako lepo i biti volonter je nešto najlepše što sam ja u životu mogla da uradim i ja stvarno volim da dođem ovde i meni je Crveni krst stvarno kao druga porodica i tako da bih želela svim mladima koji žele da dođu i da se priključe porodici na ekonomiju. Koliko je bitno uopšte biti humano na današnjem društvu? Pa ja smatram da je to jako bitno, jedan od najbitnijih faktora koji današnje vreme treba da ima, zato što svi mi, kad nam je najgore ili kad nam najviše treba, uvek trebamo da budemo humani, jer trebamo da znamo da ćemo i mi možda se desimo nekoj u toj situaciji, pa trebamo da delujemo kako i mi smo humani. Da li misliš da se humanost izgubila u današnjem društvu? Pa mogu da kroz volontiranje Crvenog krsta mogu da kažem da se nije izgubila, mi stvarno potenciramo da to tako i ostane i širimo ovaj znanje. Ja sam u godina penzioner, imam čerku, imam i unuka, ali rad Crvenog krsta toliko oplemenjuje čoveka da ja i ovim godinama sam volonter Crvenog krsta i mislim da će ostati do kraja života. Zaista sam srećna kad pređem prag ove kuće, kad vidim ovu decu. Sva deca koja prelaze prag Crvenog krsta, to je još jedna škola života. Škola humanosti je način obrazovanja nad svim vrstama škola. Snaga Crvenog krsta je upravo u volonterima kojih imamo preko 500, ali naša vrata su otvorena za sve ljude koji žele da se pridruže porodici humanih. Istakla je Snežana Apostolović, sekretar Crvenog krsta. Kao što ste čuli, organizacija ima preko 500 volontera od toga, oni koji cirkulišu svake nedelje ovde 60. To ne znači da ovih 500 nisu aktivni. Svakako smo ponosni na ono što je organizacija učinila proteklih godina, zaista nisu bile ni malo jednostavne ni lake, od ratnih dešavanja, od vihora, gladi, suša, poplava, zemljotresa, uspeli smo da izađemo u susret ljudima i da zaista ublažimo patnju, bez obzira iz kojih razloga se ona našla. To je upravo i misija Crvenog krsta, ne samo Kraljeva, nego Crvenog krsta Srbije, našeg nacionalnog društva, koji isto danas slavi 148 godina postojanja u kontinuitetu. Tako da smo ponosni, još jednom čestitke svima, svim volonterima, hvala i vama. Nadamo se da će ova godina biti ne manje uspešna kao i prošlogodišnja. U 2023. godini Crveni krst je svojim aktivnostima obuhvatio preko 20.000 građana. Sakupljeno je više od 3.000 jedinica krvi i isporučeno preko 150.000 obroka socijalno ugroženim licima preko Narodne kuhinje. Isti ciljevi i planovi su pred njima i potrudit će se da i u narednim godinama šire humanost koja mnogo nedostaje u današnjem društvu.